Danas sam tu sa... Cone, ćao svima ljudi, kako je, šta se radi? Cone vas. Tom. Cone Tom. Ne znam, padeže, ko ni on u svoji pesmi. Kako si mi zavrazan. Uglavnom, danas šta radimo, Cone? Što malo se pokavila na ovu našu scenu. Danas ja nju savjetujem kako može da priđe momcima. Znači, ona želi da nađe nekog momka zainteresovanim komentarima. Uglavnom, hoće da zna kako da priđe devojci, tj. Momku. Tako da, Tako da danas ćemo da naučimo kako se to radi i isto vi možete koristiti moje savjete od danas i pišite u komentarima ako su uspeli. Ne, nije tačno. Danas će Cone da mi pokazuje, znači uglavnom radimo 5 načina kako da priđem ja momku i to ćemo ujedno i stvarno pokazati, tako da ako vas zanima ostanite uz nas. Ako možda vidite nekog momka koji nosi neku kesu ili torbu ili nešto i smatrate da je jači od vas, jako je ženstveno da mu pričate i pitate ga da mu pomognete da nosi tu kesu, razumem? A baš mi je fora, baš fora, zašto sam ja jača od njega. Da, on će, ako priđete da mu pomognete da tu kesu nosi, mislit ćete da ste vi jači od njega. Da, tako. I svidit ćete mu, bit ćete mu slatke, jake i sve, tako da prvi način priđete nekome i pomognete mu da nosi kesu. Drugi način, morate da čujete. Okej, drugi način da priđete dečku, to vam je ono ako tražite nekog bogatog dečka, jednostavno nađete neki jako lep auto za koji ste sigurni da je skup ili motor ili tako nešto. Nešto, da. I stojite pored toga. I čekajte da on dođe, naravno. Znači, samo stojite, čekajte da on priđe vama, znači... A što ako nije lep onda? Pa sve jedno je bogat. Da, sve jedno je bogat. Pa naravno, što da dajem sad da sedim, da čekam. Pa sad, lagana priča. Two hours later. Zvijek. Ej, je to tvoj motor? Zašto? Stvarno? Da, ali znaš, mogu je skup motor. Stvarno, pa... Prolazam? Ajde. Ajde, što da nema. Sad smo sami ti i ja, u tvojim kolima. Alo, to je moj motor. Ok, znači treći način je također jednostavan, za to vam treba malo više hrabrosti, znači priđete... Ali ja nemam trenutno hrabrosti za to. Imaš. Priđete nekom dečku koji nosi sat i pitate ga koliko ima sat. I kada krene da pogleda koliko ima sat i vi ga ovako... Onda ćemo ne! Ostavit ćemo ih u neizvestnost. Da. Ovo treba da uradite. Način, znači predposlednji je jako čudan, a to je, to ne nastavi. Znači, vidite nekog dečka da šeta kuće i jako vam se sviđa kuće. Vi brzo dođete, priđete, kažete jao kako je sladak, kako se zove. I čekajte da vam kuće odgovori. Neću da ti kaže čelavi. I peti i poslednji ujedno je ako vas niko ne primećuje, mislim retki su ti slučajevi, ali kad si debil može da se desi, samo radiš nešto da se drugi primete jednostavno i lako. Znači uradite nešto što će da privuče njemu pažnju. Niko neće da me primeti, ja moram da pravim budalu od sebe i ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, ja se iskreno nadam da vam se svidio, subscribeujte se na Cone-tov kanal, naravno, i na Johnny-ov, pošto snima i kuka nam do malo pre. I pišite u komentarima da li nešto od ovoga uspjelo. Da, ili iskreno, ja sam se žešće zblamirala, ali... Sve za YouTube. Sve za YouTube. Ćao!